Ono što mi je posebno velika čast, kum slave, gradonačelnik Nikola Lukač, koji sa svojim timom ima jako veliko razumevanje kada je naše udruženje u pitanju, pomaže nas na razne načine, što nam jako puno odgovara i služi tome da radimo onako kako treba u interesu naših članova. Iskustvo, mudrost penzionera nama koji smo preuzeli odgovornost u vođenju grada mnogo znači i stvarno bi im poželeo stvarno mnogo zdravlja, porodične sreće, da se na ovaj način okupljaju, da čuvaju slavu, tradiciju, da običaje poštuju i da nama nekako pomognu da sve ove izazove koji su pred nama na neki način ukažu na potencijalne pretnje i da zajednički napravimo još bolje mesto u gradu Kikindi.